izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Nama se pridružila naša naredna gošća koja će nam dati odgovor na pitanje gde za 1. maj. Sa nama je danas direktorka Turističke organizacije Srbije Marija Labović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Hvala vama što ste došli danas kod nas. Pa da krenemo od ovog pitanja. Odmah od pitanja gde za 1. maj. Jel imate, šta imate u ponudi da nam kažete šta je onako nešto što vi preporučujete? Pa svakako da prvomajske praznike uglavnom obeleži aktivan odmor i boravak u prirodi, a Srbija pruža između ostalih turističkih proizvoda, upravo i ovaj turistički proizvod. I svakog 1. maja je vrlo aktuelna destinacija za naše građane, ali i za inostrane turiste, naravno, koji se zateknu u Srbiji u tom periodu. Tako da, svakako da bih predložila neki od planinskih centara u Srbiji, a pored toga, prema informacijama koje imamo sa terena, i naše banje su prilično popunjene, odnosno prilično veliko interesovanje u ovom trenutku je i za odmor u banjama. Ono što bude vrlo posećeno tokom prvomajskih praznika su izletišta u okolini gradova. Takođe, Fruška Gora bude više nego interesantna izletnicima. Tako da, eto, za svakoga po nešto. Ovako, kad bih krenula da nabrajam, mogla bih da krenemo od Subotice do Vranja, pa redom. Ali u svakom slučaju aktivan odmor. I mnogi ugostitelji se spremaju upravo za ove praznike. Tako je. Jer je zgodno, jer je došlo onako prilično onako duži je odmor u pitanju, jer su se spojili praznici, Uskrs i 1. maj, tako da očekujemo zaista da će dosta ljudi da se odluči da putuje i da neće biti samo izletnika kao što se dešava za 1. maj, nego da će ostajati duže na destinaciji. I prema onome što čujemo od kolega iz destinacija, dosta je veliki broj ljudi već napravio rezervacije. Mnogi rade različite aktivnosti tokom, odnosno dodatne sadržaje tokom ovih praznika, tako da i na Zlatiboru, i u Vrnjačkoj banji, i u Sokobanji, Kopaoniku, Zlataru, Tari, bit će puno različitih sadržaja. Šta je ono što biraju stranci kada dođu ovde, kada je 1. maj u pitanju? Gde najviše idu? Generalno, stranci kada dođu u Srbiju najčešće biraju Beograd kao destinaciju, jer taj vid gradskog odmora koji u jednom sublimira sve, i kulturno-istorijsko nasljeđe, i prirodu, i gastronomiju, im bude nekako I noćni provod. Tako je, im bude... Koji ne možemo da izostavimo. Ne možemo zaista. Im bude najinteresantniji. Preko 65% svih noćenja inostranih turista se realizuje u Beogradu. Osim Beograda, tu su svakako Novi Sad, Subotica, Niš, a od drugih destinacija u Srbiji u samom vrhu su Zlatibor, Vrnjačka banja, Kopaonik, onda i ostala mesta. Tako da, dosta se razlikuje to što traže. I ono što je nama interesantno kada ih anketiramo dok su u Srbiji, ti neki razlozi zašto dolaze u Srbiju na prvom mestu jesu kulturno-istorijske znamenitosti, priroda i gastronomija. I ono što ponesu kao pozitivne utiske su upravo i sadržaj koje navode kao razlog za dolazak. A šta neko ko, recimo, nema vremena da ode van Beograda tokom ovih praznika, šta onda preporučujete? Pa znate kako, ja svakako bih preporučila i Avalu, i Adu Ciganliju, i Košutnjak. Imamo puno lepih mesta i u Beogradu gde može da se boravi u prirodi, da se uživa malo na otvorenom. Ali svakako i obilazak gradskog centra, možda se odlučiti da se obiđe neka od izložbi, neka od postavki u muzejima. Svakako da je sadržaj bogat i da će biti prijatno i u samom gradu. Kada pričamo o tim izletištima, zapravo da bi mogli da ovom prilikom i pozovemo sve naše građane i građanke koji žele da idu na izlet za 1. maj, da onako lepo pospreme za sobu.
Pa svakako, svakako da bismo to želeli da pošaljemo kao poruku, jer mi se trudimo i kroz niz edukativnih radionica koje svake godine organizujemo i za turističku privredu i za zaposlenu u turizmu generalno, skrećemo pažnju na to koliko je značajno očuvanje životne sredine i generalno održivost u turizmu, ali je dobra prilika i da kroz različite gostovanje i kampanje skrenemo pažnju našim građanima i svim turistima, da svakako treba da povedu računa da će i neko sutradan da dođe na to isto mesto nakon njih i da treba da vodimo računa o životnoj sredini, da ne treba da ostavljamo ništa iza sebe, nego samo otiske stopala kuda smo prošli i da to bude to. Koje su to greške koje, evo, pored tog otpada o kome sada pričamo, tu su i požari, problemi sa vatrom, je li tako, kada su prvomajski praznici u pitanju? Da. Koje su to greške koje ljudi prave najčešće? Pa ja moram da onako iskoristim možda ovu priliku i da apelujem na sve one koji će biti izletnici za vreme 1. maja i koji će se odlučiti možda da prave neki roštilj, da to rade na mestima koje su za to propisana. I koja su za to... Tako je. I koja su onda samim tim imaju potrebnu infrastrukturu za tu vrstu aktivnosti, a da ako se odluče da to rade samostalno, budu vrlo pažljivi, ne preporučujemo to u svakom slučaju. Dajte priliku našim ugostiteljima pa se poslužite u nekom od restorana. Roštilje. Srbija je nekako destinacija koju ubiraju, rekli smo, i mnogi ljudi koji žive van Srbije. Pa me zanima, onako, neki ljudi koji su u Švajcarskoj, Austriji, Nemačkoj, koji rade, ali jedva čekaju da dođu u Srbiju, pogotovo što će sad moći da spoje taj odmor, da im bude onako malo duži. Šta mislite, gde će oni najprije otići? Ili će to biti neko izletište, ili će to biti njihovo možda rodno selo, rodni grad? Pa svakako da prvo obiđu svoje rodno mesto i mesto u kom imaju rođake i prijatelje, ali mi vidimo sve češće da se odlučuju da deo odmora koji su opredelili da provedu u Srbiji, provedu i kao turisti van mesta u kom su ranije stanovali ili u kome sada imaju nekog od rođaka, a onda manje više se ponašaju isto kao i svi ostali turisti u zavisnosti od afiniteta, jer zaista je velika sreća što Srbija kao turistička destinacija ima različite turističke proizvode i za svačiji ukus po nešto. Tako da, pored pomenutih banja i planina i gradova, sve je traženiji i seoski turizam. Tako da, eto, i to bismo spomenuli kao dobru ponudu i za njih, ali i za sve one koji za 1. maj još nisu odlučili, i odnosno za te praznike, nisu se još odlučili gde će da ih provedu. Kad pričamo o tom seoskom turizmu, čini mi se ne priča se dovoljno. Šta biste vi nama rekli gde treba otići da doživimo taj pravi onako osjećaj, taj seoski turizam, gde je najbolje kod nas? Pa meni je teško da odvojim gde je najbolje, jer je nekako toliko raznovrsna ponuda da zavisi od ličnih preferenci šta kome najviše odgovara. Ali ono što je važno da napomenemo je da od poslednje 2 ili 3 godine se skoro za 1/3 povećao broj smeštenih kapaciteta u ovom vidu smeštaja. I ono što je isto važno je da je puno toga uloženo upravo u ovu infrastrukturu, tako da su oni onako i dosta unapređeni kvalitetom usluge, ali i onim dodatnim sadržajima koje nude. Pa neretko ćete naći u sklopu etnodomaćinstva i sela da imaju i neku saunu ili mali bazen, ili da za one koji su više okrenuti prirodi, da ponude da se sa njima učestvuju u nekom od kućnih poslova, odnosno nekom od poslova na imanju. Strancima je to, recimo, naročito interesantno, da prosto dožive... Hrane životinje, oko bašte. Tako je, tako je. Da dožive to nešto različito od onoga na što su navikli autentično. I to je zapravo lepota seoskog turizma, da zadržimo tu autentičnost i različitost, jer turisti traže doživljaj. Traže nešto što i nije uobičajeno i traže nešto novo. Jako je dobro što je trenutno raspisan i konkurs od strane Ministarstva turizma i omladine upravo za dodatne investicije u seoskom turizmu, tako da 150 miliona dinara je opredeljeno za ova sredstva i konkurs je otvoren za sva registrovana seoska domaćinstva koja imaju neki projekat dodatne nadogradnje, proširenje, unapređenja kvaliteta
da mogu da dodatno poprave i prošire ono što nude. Tako da, eto, verujemo da će u narednom periodu taj sadržaj biti još veći, ali i ovog trenutka je vrlo interesantan i autentičan. I mi se nadamo da će taj seoski turizam zaživjeti, da će biti interesantni ljudima u nekoj budućnosti. A šta vi mislite, a postoji neki dragulj u Srbiji koji ljudi onako nedovoljno posećuju, a trebalo bi da mu se malo više posveti pažnje? Pa, meni kao nekome ko je na čelu institucije koja promoviše čitavu Srbiju je uvek teško da izdvojim neko jedno mesto na koje bih posebno skrenula pažnju, ali evo možda upravo ovaj seoski turizam je, bih pozvala sve da se dodatno informišu i pogledaju i na našem sajtu, ali i na drugim sajtovima šta je to sve što se nudi upravo u ovom segmentu, jer eto, mislim da će tu biti vrlo interesantno pogledati i da nije još uvek dovoljno poznato. Pomenuli ste malo pre Zlatibor i Kopaonik. Baš se dosta spekuliše u poslednje vreme da su prevelike cene, previsoke tačnije. Kako vi to komentarišete iz vašeg ugla po struci? Da li mislite da su malo preterali ili... Vrlo je teško dati tu ocenu zato što je stvar poslovne politike samog pravnog subjekta, kako, odnosno smeštajnog kapaciteta, ali i ugostiteljskih objekata i svih ostalih kompanija, kako će definisati svoju politiku cena. Tako da je u tom kontekstu nama jako nezgodno da to komentarišemo. Ono što će svakako da pokaže da li su cene previsoke ili ne je popunjenost tih kapaciteta koji su možda eventualno iskočili, da to tako kažem, sa cenom preko nekog nivoa koji su turisti spremni da plate. Ono što se nama pokazalo kroz čitavu Srbiju je da nekako imamo ponudu za svačiji džep i da ne treba da se vodimo samo prema nekoliko smeštenih kapaciteta u nekoliko destinacija, a evidentno je da i ti smešteni kapaciteti imaju svoje turiste. I u tom kontekstu to moramo da prepustimo slobodnoj ekonomiji i odnosu ponude i potražnje. Koliko je važno da poznate ličnosti zapravo promoviš u Srbiji? Jako. Jako je važno. Mi se trudimo svake godine da budemo domaćini što većem broju i influencera i medija, na prvom mestu inostranih, jer je naš posao više usmeren ka privlačenju inostranih turista, ali i domaćih. Imamo dobru saradnju i sa domaćim i influencerima i drugim javnim ličnostima i zaista nekako kada se ljudi odlučuju i kada čitaju o nekoj destinaciji, da li jako više veruju kada čuju to od nekoga koji im je prepoznatljiv i od nekoga koji je to prošao kao iskustvo, nego kad pustite neku reklamu i kažete evo, od nas se očekuje da promovišemo Srbiju na pozitivan način, onda se postavi pitanje koliko smo objektivni ili nismo, a ovako kada to se govori od strane nekoga koje je proputovao i govori iz ličnog iskustva, svakako da se tome više veruje i onda u tom smislu su i bolji rezultati. Kad pričamo o toj promociji Srbije, ja mislim da ne postoji osoba koja bolje promoviše Srbiju od Novaka Đokovića. On se vratio u Srbiju. Mi smo sada dobili ekskluzivne fotke sa portala blitz.rs koje trenutno možemo da pogledamo. Otišao je na Banovo brdo, teniski teren i tu je sa svojom ekipom. Vidimo da je nasmejan, da je raspoložen i čini mi se da je jedva čekao da se vrati u Srbiju. Tu je i nova frizura. Šta misliš, Aleksandar? Ja bih rekla da je nova frizura. Da je nova frizura u pitanju. A gde bi drugde Novak otišao odmah nego na teniske terene? Pa gde drugde? Ako neko želi da pogleda sve ove informacije, može naravno da se uputi na naš sajt blitz.rs gde ima sve informacije i sve fotografije. Hvala kolegama još jednom. Jel ti sam pogrešila? Nema osobe koja bolje promoviše Srbiju. Tako je. Pravi ambasador Srbije u svakom smislu. Ne samo vezano za turiste i turizam, nego generalno jedan od dobrih brendova Srbije. Znamo da on voli da
ide tamo, čini mi se, da li voli Crni vrh ili tako nešto, ne mogu sada da se setim. Rtanj voli, da. Znam da on voli, on baš propagira i voli da priča i o seoskom turizmu. I to je izvanredno i mi smo na tome izuzetno zahvalni, zato što kada neko kao što je Novak Đoković preporuči neki deo Srbije, onda zaista ta preporuka puno vredi i ta destinacija to oseti kroz pozitivne rezultate nakon te preporuke. Mnogo vam hvala što ste bili danas naša gošća. Hvala vam. Ako Aleksandar i ja odlučimo da odemo negde za 1. maj, mi ćemo vas pozvati da vidimo kakva je ponuda. Konsultovat ćemo se sa vama, da. Obavezno, slobodno i zapratite naše društvene mreže. Idećete i tu možda neki od dobrih predloga. Posetite naš sajt, a možete i da nas kontaktirate svakog. Još jednom apelujemo na sve naše građane i građanke da budemo odgovorni tokom ovih prvomajskih praznika. Hvala vam puno što ste bili kod nas danas. Hvala vam. Moj dan, blizda.